Važno otvoriti Biblije u Jeremiji, u 26. glavi, tu smo stali prošli put. Gdje se podsjetimo, prošli put smo imali 24. 25. glavu. I sad se podsjetimo, znači vidjeli smo kako Bog govori Jeremiji da vidi, ima viziju, vidi dve kotarice, jel da? Jedna kotarica je puna smokava koje su dobre smokve bile, druga korpa je puna smokava koje su loše, pokvarene, užasne smokve. I Bog kroz tu viziju govori Jeremiji i kaže to su ljudi u Izraelu. Oni su otišli u Babilon koji su odnešeni, jel da, koji će biti odnešeni. Oni su dobre smokve. Oni koji su pobegli da zaštite svoj život, oni koji su ostali ovde, u Izraelu, znači nisu u Babilonu, oni su loše smoko i propašće. I govorili su kako je to čudno, pošto u realnosti trebalo bi da vidi da su loše smokve loši ljudi, jel da? Kaže on, ne, to su loše smokve su ljudi koji su ostali, oni koji su odnešeni, koji treba budu loši, oni su dobri. I Bog govori da će da im da nadu, da će da prežive, da će biti sve u redu sa njima, jel da? Jako zanimljiva vizija koju vidi Jeremija. Znači, to je na neki način ohrabrenje da se ne opiru Babilonu, nego da odu tamo i da će da ih Bog čuva. I videli smo da kasnije Bog im daje tačno vreme kao ohrabrenje u 25. glavi, da će biti tamo 70 godina. Znači, daje im plan i program šta će se dešavati. Nije slučajno, nego isplanirano i trajeće 70 godina. I Daniel kasnije u Babilonu, kada proučava Jeremiju, čita Bibliju, vidi i ohrabren, zato što zna uskoro će doći kraj ovom ropstvu. I uglavnom, završili smo s time kako Bog kaže, bit ćete suđeni, ali ne bojte se, taj sud će trajati 70 godina i onda posle toga ću ja da sudim narodu koji je sudio vama. Ja ću dovesti drugo carstvo koje će da napadne Babilon, jel tako je bilo. I kaže, posle toga ja ću dovesti drugo carstvo koje će napasti Medo-Persiju. Ja ću dovesti drugo carstvo koje će napasti. Uglavnom, Bog kaže, ja ću suditi, ja sam sudija. Znaš, nemoj se nervirati, bukvalno. Kao da ih teši. Priprema ih, ali ih i teši. Teši ih da biće teško, ali ja sam tamo s vama. I to je to, Bog je sa nama. Znaš, kad si u dolini, kad si u najgorim situacijama, i mislim da tek onda realno vidiš koliko je Bog s tobom. Znači vidiš da je tamo bukvalno s tobom. Kao Daniel kad su bili u peći, da, njegovi prijatelji u Babilonu. Nabukodonozor kaže, pa ko je tamo neki četvrti čovjek i tamo s njima u peći? Nisu sami. Izgleda kao da je Boži sin, kao da je božanstvo neko. Da jeste, Bog je s tobom, kad si u peći najbliže. Uglavnom, danas 26. glava, nastavimo da čitamo i 26. glava je Jeremija je na sudu. Prorok koji govori Božju reč je stavljen pred sudije i sude mu. Hoće da ga ubije, bukvalno. Ja odmah se bunim, kraljim, kako to može? Kad čovjek je Božja volja, definitivno. Čitaš, znaš da je, nema ništa ono dolgo što radi, u Božjoj volji je i uglavnom sude mu hoće da ga ubiju. I na kraju se završi dobra epizoda, ali to nam ne treba, jel'a? A to je tako, kad si u Božjoj volji, znaš, pripremi se da će biti stvari koje su van pameti, koje ne bi trebali da se dese. Ajde vidimo sve 26. glava. Kaže ovako, u početku carovanja Joakima, sina Jozije, cara Judina, dođe ova reč od gospodina govoreći. Znači, tu na početku odmah vidimo vreme po ovome, jel da, u početku carovanja kralja Joakima, to ti daje vremenski period, znači, kada je ova reč, ovo proročanstvo došlo Jeremiji. Znaš, tačno vidiš. Iako te zanima, znači, datum je 609. godine pre nove ere. Znači, onda je počeo da vlada ovaj Joakim. On je bio treći kralj od nazad.
treći kralj od datuma kada je bio ovaj narod odnešen u Babilon i kad su bili zapakovani i prestali da postoje na neki način 70 godina. To je taj Joakim, ako te zanima. E sada, znači, kad je on počeo da caruje, Bog je govore, inače, ako te zanima, hronološki, ovo je još unazad idemo. 26. glava je bila napisana u budućnosti, 25. glava je malo nazad, a ovo je još nazad. Znači, realno bi trebalo da bude, ako bi slagao ove knjige po vremenu, prvo bi trebalo da bude 26. glava, onda 25. i onda 24. na opačke. Ali nije bitno, pošto imaš datum, znači tačno napisan datum, kada je ovo viđeno. Tako da, uglavnom, kaže, ovako govori Gospodin. Znači, ovo je reč koju imam za tebe, Jeremija. Kaže, stani u tremu doma Gospodinova i govori svim gradovima Judinim koji dolaze da se poklone u domu Gospodinovu sve reči koje ti zapovedam da im kažeš i ne izostavi ni jednu reč. Ne bili poslušali i vratili se svaki sa svoga puta zloga da mi se sažali za zla koje im mislim učiniti za zloću dela njihovih. Znači, Bog mu kaže 609. godine pre Hrista, idi u hram u Jerusalemu, popni si govore na uzvišenje, uđi u hram unutra, u trem. Trem to je dvorište. Jel'a? Znači, uđi unutra na prvu kapiju, stani tamo, da svi oni koji dolaze iz cele Jude da slave Boga, dolaze nisu svaki dan. To je bilo mesto, znaš, kao pijaca kod nas, znaš, kao imaš, non stop u nedelju, odeš na pijacu, razumeš, onda je najbolje paprika, ili otko znam, znaš, gužva je. To je bio hram non stop. Ljudi bi dolazili, donosili svoje žrtve, da si išli da se mole, čini svoju religiju. Idi tamo gde ljudi čine svoju religiju, tamo ih sretni i govori im sve što ti kažem, kaže Bog, nemoj da izostaviš ništa, zato što možda čuju i okrenu se od svog zla i onda ja neću da uradim ono što hoću da im uradim, to zlo. Znači, ako se oni okrenu od svog zla, ja neću pustiti svoj sud na njih. Ovo su nevjerojatni stihovi. Zato što je već gomilu stihova koje su im proučali. Ovo je realno od ovog datuma ovde. Jeremina služba traje 20 godina. Od ovog datuma, od 609. godine. Pre 20 godina Jeremija je počeo da govori ljudima da se pokaju i oni neće. I mnoga proročanstva što Jeremija govori jeste već činjenica. To će biti ovako. Doći će Babilon, bit ćete odnešeni i Bog rekao dosta je bilo već. Već ste prešli granicu. I sad opet, ovi stihovi kažu ne, nego ako se okrenu, onda ja neću dopustiti dođe neprijatelj. Ja ako razmišljam teološki, ako razmišljam kao sad Bože, jer je već pala odluka ili nije pala odluka? Jer će da bude sud ili neće da bude sud. Oni te ne slušaju i ti si rekao da će ovde se desi. E sada, zbog čega je ovde teološka rasprava? Zbog toga što Bog zna sve. Bog živi u budućnosti, u sadašnjosti, u prošlosti. Jel'a? Bog nije kao ti i ja. On zna sve. I opet, kroz svo znanje, on je suveren. Mislim, nema šta Bog ne zna. I onda se nada i daje slobodnu volju čoveku da se okrene od zla i to im daje jako puno šanse. Ima jedan stih što kaže da je Bog spor na gnev. Jer kad je Bog pokazao svoje ime Mojsiju, ako sećaš, Mojsij je bio u pustinji i vidio je grm koji razmišlja kao u ove show program. U pustinji to je najveći show koji imaš. Kad nešto počne na gori, razumiješ. Ne znam kako biste osjećali 40 godine u pustinji. Znaš, sigurno bih dao imena muvama, razumiješ. Ali znaš, vidio je grm i razmišlja kao moram ove kao show program. I ode, i razmišlja zašto neće da sagure ovaj grm. Kao, čudno nešto. Uglavnom, Bog počne da mu govori. Jel'a? I kao, upoznaju se i on se odazove na taj poziv. Jel'a?
Bog mu je privukao pažnju i posle Bog kaže mu, on se hoće da vidim tvoju slavu. I Bog mu pokaže slavu, stavi ga u neku pećinu da ne bi umro od Božje slave, zaštiti ga i vidi Božju slavu. I Božja slava, neka izjava te slave, govori o milosti, o pravdi, ali govori da je spor na gnev. Nek se razmišlja o tome da je Bog spor na gnev. Ja ne znam da sam spor na gnev. Zavisi se kime, jel da? Neki ljudi su manje spori na gnev, neki ljudi su brže spori na gnev. Neki ljudi trpe ceo život i to je nevjerojatni primer, jel da? Ceo život i trpe i super je. Neki ne. On hoće da čuje A, ti kažeš B. Njemu se to ne sviđa, odmah te sredi, znaš. Zašto nemaju 0% tolerancije. Kaže da je Bog spor na gnev. Razmišljam, Bože, već ti pljunuli u lice koliko puta. Koliko su puta rekli, nećemo, ne zanima nas Jeremija i ne zanima nas ništa. Hoćemo i dole, hoćemo i Bog i dalje. Evo, govorim ove moje reči, možda se neko okrene. Ali Bože, ti znaš već sve. Znači, razmišljam, sedem se jednom, to je bilo davno. Mislim, 10 godina. Ne znam kog, klinac. Uglavnom, naš, vozio sam bicikle i naš, otpale, pedale su mi otpale, tako da na kraju više nemaš pedalu, nego imaš šipku onako na kojoj se pedala okreće, znaš. Nije bitno, ali imaš šipku. I ne znaš šta smo, ali neko brdo i uglavnom meni se zabilo to u nogu, znaš, kao bum. Nije skroz, nije ono, nije mi probilo nogu i kao sad bicikle mi deo tela, kao. Znaš, ali nije mi bilo zanimljivo, znaš. Tako sam se razbio, razumiješ da bum, i kao, dobro, negde ovde, i glavnom, ako sam išao kao, razbio sam se i tačno osetim da nije dobro, i osetiš onako toplo nešto, osetiš, tu teče krv, i ovako kao, krenšno, ako znam da nije dobro, a se nadam, možda ipak dobro, znaš. I ako sam gledao kao, i onda vidim, razmišljam, joj, kao, znaš, treba da izvadim napolje iz sebe biciklu, kao, znaš, da se, znaš, ono, užasno. Ali, uglavnom, ne znam da se te tako nešto desilo. Znaš da nije dobro, ali se nadaš. To mi se čini kao da Bog onako zna, ali onda se nada, onako razmišlja, spor na gnev je, hoće da da svaku šansu, hoće da da 100% šansu da svako čuje, da svi znaju. I to godinama i godinama i godinama zove. Da bum, ovaj svet, znaš, Adam i Eva, i Adam i Eva, gotovo, bum, pretvore se u bubormare, nema više, gotovo. I nekako, to je trebalo da se desi, znaš, da se oni, njihova deca i mi, i nekako čeka. Znaš, razmišljam, sporna gnev. Nema osobe koja ima veću ljubav i toleranciju, znaš, i taj fitilj od Boga. Nema. Pogledaj Isusa. Kad Bog je došao tu, šta smo mu uradili? Šta smo mu uradili? Razumeš? Onako ne možeš da veruješ. Nevjerovatno. I umiranje krstu kaže, Bože, oprosti im, jer ne znam, nemoj blagave šta rade. Nevjerovatno. Kako je, koja osobina, jel da Božja? Tako da Bog nekako zove, idi reci im, uđi u hram, znači dok rade svoju religiju. Iz hrama treba da se čuje ovo. Ja mislim da svaki hram bi trebalo, svaki hram na zemlji bi trebao da govori to, Božju reč, i da Božja reč ne bude, da se ništa ne izuzme iz nje, nego da bude rečena Božja reč, jel? Da svi čuju Božju reč, nevjerovatno, jel? Tako da kaže, reci im ovo, četvrti stih, sad ovo je poruka koju treba Jeremija da viče u hramu. Ovako veli Gospodin, ako me ne poslušate da hodate u mom zakonu koji sam stavio pred vas, da slušate reči sluga mojih proroka koje vam šaljem, koje slah za rana jednako ne poslušaste, učinit ću s domom ovim kao sa silom, to je grad, Šilo inače, grad ovaj, to je Jerusalem, daću u
prokletstvo svim narodima na zemlji. Ovo je poruka. Poruka nade. Znači, Bog im, okrenite se od zla, ako uzmete moju reč, prihvatite je, činite je, kao što sam govorio kod proroke vama, znači, neću doneti zlo. Nećete postati kao Šilo, govorit ću malo o tome šta se tamo desilo, ali ponovo se zakače na reč gde kaže da je Bog slao svoje proroke, njima, kod mene kaže, za rana jednako. Prošle nedelje smo isto govorili ovu reč. I par puta u Jeremiji će se koristiti ista ova reč još kasnije. Za rana jednako znači rano ujutru. Kao Bog mi čudno, kao što je poslao proroke, nekako, i možda i ovo rano ujutru, što Jeremija govori u hramu, ne znam. Ali njihova poruka je bila rano ujutru. Gde bi ljudi išli rano ujutru i čuli Božju reč. Kako je dobro. I u hramu je rano ujutru. Na što ja slušam rano ujutro? Kako počinješ dan? Na kako ja počnem dan? Ja sam osoba koja mogu da počnem dan tako da, mislim, ne moram da se probudim, ne moram prvo da odem da se išamaram da bi se probudio, znaš. Mogu da ležim i mogu zatvorenim očima ujutro da se molim i ne zaspim. Znaš, to ne može svako. Znaš, uglavnom kad si u krevetu, znaš, znam neki koji samo pogledaju jastuk i već su zaspali. Znači, nije leo, kao pogledaju. Znači, ja mogu i tako da ne moram da ustanem, znaš. Ne znam kako ti, možda moraš da ustaneš da, znaš, napriješ kafu, ono, tursku kafu, ono, bukvalno. Da te probudi, znaš, da se upali mozak i... Ali, kako je dobro imati taj deo u danu gde čitaš Bibliju, znaš, ujutru je jako dobro. Znači, ponovo, ne, zavisi od osobe, kako si osoba, da li imaš vremena, ali ujutro je najbolje. Ujutro je nekako, ponovo, vidimo ovdje da Bog govori ujutro. Ne kažem da Bog neće govoriti posle podne i uveče i naš. Ali čisto ohrabrujem da ako možda nisi u životu još napravio taj neki, to je neko vreme gdje jednostavno čitaš Bibliju i moliš se, ohrabrujem te, možda počneš ujutru s time, to bude prva stvar. Ako ne može, prva nek ti bude kafa, pa onda posle. Ali da počneš dan sa Bogom, znaš, da mu kažeš tvoje srce, znaš, da mu doneseš stvari, moliš se, kažeš mu šta te nervira, kažeš mu a, šta bi volio da on uradi ovog dana. Kao god, da razgovaraš s njim i da posle uzmiš Bibliju i čitaš. Čitaš Bibliju, ne znam koliko, jedna glava, tri glave, koliko god. Ali mislim da, ja mislim da nema lepšeg da počneš dan. Mislim, ja mislim da nema što može da zameni ovo, da ti ispuni dan toliko kao Biblija. Ne znam da, znaš, ima ljudi koji čitaju ujutru neke knjige, znaš, nešto što je ili neke stvari koje je neko već napisao, to je okej. Okay. Znači, neko ti vrati fokus na Boga, ja to razumijem, ali ne, to ne može da zameni ono kad Bog govori iz Biblije. Ovo je onako surovo. Onako je čvrsta hrana, znaš. I sve ono možete držati ceo dan. Kao, na primjer, ako ujutru pojedem ne znam, neku bobicu, znaš, to će trajati sat vremena ili koliko god. Ako pojedem ujutru burek sa mesom, to će da mi traje do 5 sati uveče. Dobro, možda ne, ali ako se nažderem ujutru slanine, to će da mi traje ceo dan. To ti je to ujutru, znaš, ujutru da ti Bog govori, da ti se nahrani srce, da ideš u stvari koje te čekaju. Znaš, često ćeš da primetiš baš to da ujutru Bog pošalje proroka, svoju reč, i čovjek ti govori ono što te treba, što te čeka tog dana. Meni se često to desi, znači, čitaš i kao razmišljam, je, kao ne razumijem se šta ovo tu meni, kakve veze ima s mojim životom. I nekad se isfrustira, razmišljam se šta ovo i mene. I onda odeš kasnije i za par sati jasno, kao aha. Da, Bog mi, znaš, već ti pripremao. Uglavnom, ne znam, ali jako dobri stihovi, da je Bog slao proroke ujutru. Znaš, ako nemaš, probaj, napravi taj neki raspored, znaš, raspored gde čitaš Bibliju, moliš se, ali glavno uvek je dobro, moliti se, čitaš Bibliju.
Naravno, Bog će govoriti uvek. A, znači, idi, govorim i kaže, reci im da će ovaj hram, tu gde oni dolaze da čine religiozne obrede, znači da slave i da, znači, kao veruju Boga, ali otišli već od Boga odavno, ako se ne pokaju, kaže da će učiniti sa tim gradom kao sa silom, s tim domom. Silo ili šilo, ili, znaš, ono, šalom, ima veze sa tim, s tom rečom, ima govor neku miru, neka, nije bukvalno mir, ali nešto ima veze s time. To je prvo mesto kada su preko Jordana, kada su sa Jošom, jel da, uzeli i počeli da osvajaju ovaj deo. To je bilo mesto gde je završio Kovčeg Zaveta i mesto gde je bio šator sastanka, jel da? I to je dugo godina. Dugo godina to je bilo mesto slavljenja. To je bio hram, ali nije postojao hram, nego bio šator. Ono što je Mojsije 40 godina vucarao po pustinji, kad su doveli, kad su to ubacili u zemlju, stavili su ga u šilo. E sada, 1050. godine pre Hrista, Filistejci su srušili to mesto. Znaš, to mesto je od onda pustinja. Sada, za vreme kada Jeremija prorokuje ove reči, jel da, ove 609. godine, ako iko razmišlja o mestu, o šilu ili o silu, kao god je napisano, i ode peške, to je nekih 20 km od Jerusalema, južno. Ode južno, Kosovo ako malo, u šilo. Veoma pusto mesto. Čak što više tamo, više nisu Jevreji, jel da? Zašto ta grupa Izraelaca je odnešena u Asiriju pre nekih 100 godina. 70 godina. Nema ih više. Odeš tamo, kao tu je nekad bila Božja slava. Nekad je slavljenje bilo ovde. Nekada su dolazili ljudi da čine svoje religiozne obrede u Šilo. Danas, za vreme Jeremije, mislim mnogo pre Jeremije, ali ajde kažemo danas, kada kaže Bog, ne činit ću da ovo brdo, gde je moj hram, bude isto pustinja kao što je Šilo. To je strašno. To je strašno da imaju svojim očima, ispred svojih očiju imaju primer koji se desio njihovoj braći. Bili su nepokorni Božjim rečima. Bog ih je dopustio da budu odnešeni u Asiriju. Jel da? I mnogo pre svega, mnogo pre, jel da, 1050. godine Bog je dopustio da to mesto bude uništeno. Nekad je bio centar, religiozni centar. Znaš, ne znam, bi Sveti Sava, hram Svetog Sava, ne znam se nekad bio tamo. Znaš, to je 90. godine izgrađen, jel da? Kada je bilo izgrađeno, ono, ta kupola i sve to, iz tamo zlato. Kromiša žiju. Bog kaže, ne znam to, ali možda i to. Nešto je neverovatno, radmišljaš, ovo ne može da bude srušeno. Kaže, bit će srušeno, neće biti ništa od toga. Planišaš o nekim ogromnim religioznim strukturama koje će biti nula. Jel, bit će srušene, bit će, ništa se neće dešavati. Inače, to se i desilo, jel da? Uskoro će to da bude sudbina hrama. I ne samo to, kaže Bog, ovaj grad će biti, jel da, Jerusalem, daće u prokletstvo svim narodima u zemlji. Znači, bit će prokleto mesto, bit ćete prazni, bit ćete pusti. Koja je poruka? Koja je poruka, negativna poruka, da kažeš na ovo, na primjer, odeš u hram Svetog Save i kažeš, odeš u centar i kažeš, ovaj hram će biti uništen ako, i onda čeka reakciju. Imam prijatelj koji je na Kritu, poznanik, upoznao sam ga, na Kritu je, i pričao mi kao, bio je na pijaci i govori evanđelje i vidio popa pravoslavnog, inače na Kritu pravoslavni popovi, kao sve lepi čikica, ali pomeri odoru i nosi pištolj sa sobom, znaš. Malo je, znaš, ili nožekanje, ono, kao, malo je zanimljivo na Kritu, ali vidio je pravoslavnog popa, jako ranišlja, i izlazi s te strane. I kaže on, ja sam ovde, između mene izlaza je pravoslavni pop koji dolazi, i tačno znam, ako sad nastavim, bit će svašta. Problem je što izlaze tam, on je između mene izlaza, i tu je narod. I okrenuo mi je kao, sad će da me ubio. Znaš, on, govorio je evanđelje i onda je ućutao, nažalost. Ali možda, ne znam,
Bog zna. Uglavnom, Jeremija na mestu kaže, ovaj hram, ova vaša religija bit će nula. Ovo vaše sveto mesto će biti prokleto ako ne uzmete i ne živite za Boga. Znači, ne religije, nego stvarno ne uzmete njegovu reč ozbiljno i ne živite. Koja je poruka? Pogledaj reakciju. Kaže 7. stih. A svećenici i proroci i sav narod čuše Jeremiju gde govori te reči u domu Gospodinovu. Sveštenici i proroci. Sveštenici su ljudi koji zarađuju od hrama. Proroci su oni koji zarađuju od hrama. To su dve grupacije ljudi koji u ovom vremenu istoriji, jel'la, tamo služe, tamo rade. Povezani su s ovim. Proroci su inače ovi proroci koji su bili zvanično prihvaćeni, ali nisu govorili Božju poruku. Oni slušaju Jeremiju, narod sluša Jeremiju koji dolazi tamo, masa je tamo, i kaže, slušaju gde govori te reči u domu Gospodinovu, tu negativnu poruku, i kaže, kada Jeremija izgovori sve što mu Gospodin zapovedi da kaže svemu narodu, uhvatiše ga sveštenici i proroci i dali su mu zagrljaje. Uhvatiše ga i ohrabili su ga, brate, samo govori Božju reč. Mi smo sveštenici Božji, Bog tebi govori, mi smo njegove sluge, znaš, proroci, mi govorimo istu poruku. Ne, šta kaže? Kaže, uhvatiše ga sveštenici proroci i sav narod, narod se napalio pošto prati sveštenike i proroke, govoreći, poginućeš. Ovo nije dobra slika. U ovom kontekstu, ovom narodu, u ovom vremenu nije dobra slika. Bukvalno, Jeremija, ti ćeš sada umreš. Ne poginućeš u smislu kao jednog dana, možda, ako pojedeš nešto pokvareno, poginućeš. Ili, bukvalno, sada ćeš da umreš. To je to. Znači, izvadili su puške i pištolje i hoće da ga ubiju. Zašto prorokuješ u ime Gospodinovo govoreći, ovaj će dom biti kao silo i ovaj će grad opustiti da neće u njemu niko živeti. I skupi se sav narod na Jeremiju u dom Gospodinovo. Znači, u Božijem hramu se skupili Jeremiju koji govori Božju poruku. Koja je kontradikcija? Koja je kontradikcija, jel'la? Zbog čega? Da što im se ne poruka, jel'la? Lažni proroci im govore, vi ste lepi, pametni, jel'la? I u svakom pogledu sve više napredujete. To je njihova poruka. To je poruka lažnih proroka. Nemojte slušati Božju reč. Nemojte se religiozni. Ubiti u redu. I Remi kaže, ne, niste u redu, razgrešili ste, imate polu u životu, nemojte Božje reči. I čeka vas sud, ako se nokrenete, ohrabrenje, ne? Popravite svoje, pokajite se, to je poruka. I šta? Ne mogu da prihvate poruku. Ne mogu da prihvate negativnu poruku. Ne sviđa. Kako je reakcija? Mislim, u realnosti, niko od nas ne voli da dobije poruku koja ti kaže na što se menjaš. Realno ne volimo. Realno je neophodno i moramo da čujemo te poruke, ali ne volimo. Mnogo lakše da čujem, a dobro, ti si super, razumiješ, da volimo te ljude, pošto naš stapša i oni, znaš. Ali, Božja reč nije takva. Biblija je knjiga koja, znaš, Božja reč nije takva. Bog te voli dovoljno da se reći stvari koje trebaš da menjaš, kada nisi u redu, kad si u redu, hrabrit će te. Jel'a, da ideš tim putem. Kad si slomljen, dignut će te. Ali, kada nisi u redu, razbit će te. I to nam je neophodno. Znaš, i ti i ja treba da naučimo stvari. Da. Samo neke, to je za... Znaš, pošto... Ne znam. Ne, ovo je za... Ugovor nešto što je... Imam poruku. Čega oni ne mogu? Zašto Bog ih naziva, previdit ćemo i kasnije, da su tvrdi. Neće se menjaju, ne žele. Kad god si otvoren i hoćeš da rasteš, znaš, ti primiti Božu reč i da ćeš da menjaš. Znaš.
njihova knjiga, to je njihova religija, oni sad znaju sve i po tome razmišljaš sve što nama za tu. Znaš, to je naše. I nekada je to u našem životu potencijalno mogućnost da nas odvuče, da se menjamo. Da misliš, pa to je tvoje već. To je postalo tvoje, već si upoznao od napred i od nazad stvari, čuo si milion puta. Znaš, to je, sad sam ja već u redu. Ne, uzmi ovo i dopusti da te Bog menja. Uzmi Božju poruku. Tako da jako zanimljiva reakcija ovih ljudi. Ne mogu da progutaju negativnu poruku. Kada primiš negativnu poruku koju Bog ima za tebe, što se desi onda? Rasteš, znaš, rasteš. Sve u redu. Biće sve u redu. Tako da pripremi se, Bog ima negativnu poruku za tebe, zašto te voli. Znaš, kad bi ti uvijek govorio, uva da, super je. Znaš, kako bi to bilo, zamisli primjer sa roditeljem i sa detetom. Kad bi roditelj govorio detetu, ma da, super je, na pa super je. Slobodno, pusti vrelu vodu i stavi jezik tamo. Ne, nego prvo dobiješ šamar. I kao ti me mrziš, kao ne, nego te volim, znaš. Znaš, Bog voli. Ne mogu da prihvatim zato što je lad. Bog da uništi kuću ovde i rad. Ti si to rekao Bože ime, spremno se da ga ubiju, ali ustali su i to je to. Kaže, desiti sti, a knez, uši to. Znači, su sudije. Te dođeš iz doma carskoga u dom gospodina, znači peške dolaze, dolazi jela grupa ljudi, i kaže, došli su dom gospodinov, tamo gde je ova bagra, i sedeše pred nova vrata gospodinova. Ovo sesti pred vrata nova, to su nova vrata, novo drvo, što je zanimljivo da znamo, ali sesti pred vrata u našim terminima, ne znam, u Keru je pre, ja sećam, kad sam bio klinac, svi su bili napolju, kad je zahladni, tamo su pred vratima, pred skapijom, jel da kako ulaze u kuću i tamo divane i šnekaju tebe, razumeš, i pričaju tebe, razumeš, da. Di je došao ovo, znaš, došao za pravi bicikla. Uglavnom, razumeš, to je nije loše. Ovdje kad sedneš na kapiju, to je značilo da se nešto legalno dešava. Sud, neki biznis, ali sve treba da bude, znači, ozvanično na papiru. Tako da razumeš, ovdje bi rekli ekvivalentno, sud im je dao termin i rekli su, znači, obuci se, nema šorca, nema haljine, znaš, možda je zatvoren, kape, ne smiješ, znači, oružje, ideš u sud. Naš sud, ja sam nekad provodio u šušama i u šorcu, pa su mi rekli, kao, gde će ti? Kao, ne može obuci se. Pravim se znao da je ovo tako, kao, zašto? Dobro, da sad ne vedem u tu temu, uglavnom, ovde je to, pred kapijama su, i kaže, 12. stih. Meštenici i proroci koji optužuju Jeremiju. Narod je onaj koji je tamo i oni su svedoci pošto su bili tamo. Ovo je bukvalno, da razumeš, vremenu da si ti Jeremiju piši testament. Bukvalno. Znači, što završi svoju da razumeš situaciju. Znači, tu su oni, to je narod, znači, svi su ga čuli, dva ili tri svedoka, po zakonu Mojsijevu možda osudiš nego na smrt, ako bi zaslužili. Tako da, ako je lažni prorok, kamenuješ ga. Jeremija je lažni prorok. Tu su lažni proroci koji ga optužuju, uglavnom, razumeš. I kaže, rekoše svećenici i proroci i knezovima, i svemu narodu, knezovi su oni koji su sudije, koji su kaže, ovaj je čovek zaslužio smrt. Jer od ovoga grada ovaj hram treba da ga ubijemo sada. Jao, jao, koja je situacija. I kaže, 20 stih, tada progovori Jeremija svim knezovima, svemu narodu.
rekao da vam kažem. Svaku reč koju sam rekao, sam čuo od Boga. Znači, Bog je kriv. Ali stoji mi za svega što, znači, ne beže od ovoga. I mi kaže, jesam, rekao sam i to od Boga. Kako hrabra izjava, jel? Kaže, zato, 13. stih, popravite puteve svoje i dela svoja i poslušajte reč gospodina, gospodina Boga svojega, sažalice se gospodin sa zla koje je izrekao za vas. Znači, čak što vidiš, Jeremija kaže da, rekao sam to, i koristi ovu situaciju da ponovno... Znači, pokajte se. Pokajte se i Bog će da vas zaštiti. Ja mišljam, kako to? Zašto se ovo desilo? Bog je otvorio vrata Jeremiji da ovo bude zvanično. Da ovde ne bude, da neko ni... Vi čuju. Znaš, kod je Bog napravio neki skandal, desilo se da se pođu zvaničnici, da ne bude da neko... Jeremija iskoristi situaciju. Znaš, iskoristi situaciju koju Bog otvara tebi. Ovo se desilo i misliš da je sud. Kao Pavle. Meni je ovo podsjeća na Isusa, podsjeća na Pavla. Znaš, kad su oni bili pred sudom. Ovo čovjek zaslužuje smrt. Ovo čovjek je, nije čovjek, nego je Isus koji se stvorio. I Bog voli kroz njega ovaj narod, znaš, uglavnom. Kad Bog otvori vrata, kao u Pavlovom životu, možda na sudu, možda ne, ali prepoznaj. Jeremija prepoznao, ovo je, koja šansa. I nije ćutao kao, pa ne znam, možda kao, nego rekao još jednom poruku svima. Znaš, da Bog da ti prepoznaš kad Bog otvori vrata u tvojom životu. Znaš, kad si s prijateljima, kad se nađeš s nekim koga davno nisi vidio i kao, pitate šta ima, ti mu kažeš, bla. Ima kad ja kažem bla, što ne treba. Ali ima kad trčeš raniš, sad kažem bla, ali treba da kažem o Isusu, znaš. I onako kreneš i Bog otvori i, znaš, dao Bog da prepoznaš te situacije kao što ovdje Jeremija prepoznao. Ne da, nije mislio da je ovo je vreme gde treba da čuva moj život, nego ovo je vreme gde treba da govorim još glasnije. Dao Bog da budeš još glasnije. Znaš, kako treba još glasnije poruka Evanđelja za ovom gradu, jel da? Poruka o Isusu. Uglavnom, dalje kaže, 14. stih, pogledaj ovaj znači, nastavak Jeremine izjave ovde, pred svima zvanične izjave. A ja, evo sam u vašim rukama, znači moj život je u vašim rukama. Činite od mene šta mislite, da je dobro i pravo. Ali znajte za celo, ako me ubijete, krv pravu svalit ćete na sebe i na ovaj grad, i na stanovnike njegove, jer doista gospodin me posla k vama da govorim sve ove reči da čujete. Jeremija kaže, moj život, tu sam, evo. Ako treba, ubijte me. Ali znajte, ovo, svaljiti pravu krv na sebi, na ovaj grad, to je ispet isto zvaničan izjava gde osudiš osobu koja je nevina. Ubiješ je. Jel da? Isus, krv njegova na nas, na našu decu. Znači, mi ćemo biti krivi za ovu odluku što će Pilat da uradi. Jel da? Uglavnom, samo da znate, nisam kriv, to je poenta. Ako hoćete da me ubijete, ubijte me. Kad ti bi to rekao ovom narodu koji ubija proroke, mislim, koje petlje ima Jeremija? Znači, radim još briga. Znači, kao, oći, kao, evo, ajde, završam priču. Vi ćete nositi krivicu, odgovornost je na vama, tu sam. Ne povlačim se od moje izjave, sa mnom radite što hoćete. Ako treba, nek se završi moj život ovde. Koji čovjek, koja osoba koja je umrla za sebe, jel da? Kako Bog koristi ljudi koji su umrli za sebe. Znači, koji su dali sve Bogu, rekli su Isuse, oću i nek bude ludnica. Znači, koristi me. Jeremija je lud. Bog koristi lude ljude. Pogled dalje. Kaže, šest, jedno, sve na opačke. Pozitivno za Jeremiju. Tada, rekoše knezovi i sav narod. Knezovi koji donose glavnu odluku, narod. Znači, narod je sad stao, malo pre bio protiv Jeremije, sad su promenili razmišljanje, narod. Znaš, masa. Masu nije teško manipulisati. Imaš par, imaš nauku, kako je da manipulišeš masu, razumeš? I to je meni prokleto. Znaš, mislim da je prokleto. Ne treba manipulisati nikoga. Kao šta? Uglavnom, ja mrzim kad neko hoće meni da manipuliše. Ne mogu, zatvorim se, razmišljam,
kraj. Znači, tu je kraj priče, više me nikakav dogovor, razumeš, ništa. Uglavnom, kaže, knezovi i sav narod, sad su zajedno, to je šesti stih, kazaše svećenicima i prorocima. To je grupa koja osuđuje Jeremiju. Duhovni ljudi, ljudi koji su religiozni, pod navodnicima. Kaže, Jeremiju treba ubiti. Je, vi ste proroci, vi ste sveštenici, vi ste sramota. Kaže, rekli su njima, znači zvaničan dokument je, nije ovaj čovjek zaslužio smrt, jer nam je govorio u ime Gospodina Boga našega. Znači ono što nam govori, govori u ime našeg Boga. Nije govori u ime Bala, znači u ime nekog Marduka, lažnog Boga, nego on kaže, to je Božja poruka. Nećemo ga ubiti, tako ga slikajte se vi, sveštenici i proroci, naš, nek živi. Zašto? Kaže ovako, 17. stih. I ustaše neki od starešina zemaljskih i progovoriše svemu zboru narodu i rekoše, ovo je znači zašto, 18. stih. Miheja Moraćanin prorokova u vreme Ezehije, cara Judina, i govori svemu narodu Judinu i reče, ovako veli Gospodin nad vojskama, Sion, to je to mesto, to uzvišenje gde je Jerusalim izgrađen, gde je hram, Sion će se preorati kao njiva i grad će Jerusalim biti gomila kamenja i gora ovoga doma visoka šuma. Inače, ovo možda pročitaš u Miheji, 3. glavi, 12. stihu. Miheji bio prorok koji je prorokovao, ovde kaže, to je 701. godina. To je nekih 100 godina pre Jeremije. Znaš, to je bilo vreme kada je Asirija došla i pretila je Jerusalimu. Senaherib, uglavnom napisano je u Kraljima, napisano je u Izaiji, došli da osvoje Jerusalem. Jel'a? I Miheja, prorok, i Izaija su govorili, jel'a, da se pokaje, da se pokaju ljudi, da se kralj je vapio Bogu, pokajao se. I uglavnom Ezehije je kralj i Bog je uzeo i ponizio protivnik i borio se za njih. Jel, i masa je bila, Bog ih je pobio u šumi. Ovi se ustali i razmišljaju, gde je vojska, nema je. I znaš, dobili su bitku bez bitke. Bog je čuo molitvom. Ali Bog je rekao, uništit će ovaj grad. Znaš, ovo bit će njiva, bit će šuma. Neće biti ništa od ovoga. I kaže, to je prorokovo Miheja, prorok, jer ga za to ubio Ezehija car. 19. stih. I sav Juda, nisu ga ubili, jel da? Kaže, nije li se pobojao Gospodina i molio se Gospodinu, i Gospodin se ražali radi zla koje beše izrekao za njih. Mi dakle činimo veliko zlo dušama svojim. Znači, uzeli su prošlost, učili su iz prošlosti, vidjeli su da, ne, u ranosti bilo je proroka koji je prorokuje protiv ovog grada i to je bila Božja poruka. Znači, nije isključeno da je, on, da je Bog koji govori kroz Jeremiju. Ne treba da ga ubijemo, kao što je Ezehija nije ubio ni Jeremiju, nije ubio Izaiju. Nije ubio Izaiju, nije ubio Miheju, nego je poslušao njihovu poruku. Tako da mi činimo greh, ubijemo Jeremiju. Tako da slikajte se proroci, slikajte se sveštenici i narode. Ovo je odluka. I to je to. Znači, uzeli su, setili su se prošlosti i učili su iz te prošlosti i poslušali su Jeremiju. Tako da Jeremija je ovde, u ovoj epizodi, ostao živ. Mislim, mene ovo ne treba život, ne treba ni tebi. Ovo su jako, znaš, ono kao, jako si blizu nervnih sloma, razumeš, ono kao, hoćeš da živiš daleko od toga, hoćeš da imaš svoju bašticu, razumeš, i, znaš, ono, ne znam, da se bude lepo i da se na Havajima, a ovo ti ne treba. Ali Jeremija se nije borio za svoj život, jel'a? Pogledaj dalje. Da razumeš realnost ove situacije, težinu politike koja se dešavala u Izraelu ovde. Kaže 20. stih. Još beše jedan koji prorokova u ime Gospodinovo. Nije Jeremija jedini prorok, osoba koja govori Božju reč. Bio još jedan koji govorio u Božje ime. Zvao se Urija, sin Semejev, iz Karijat Jarima. To je mesto blizu Jerusalema. Bio još jedan koji je isto prorokovao, on prorokova protiv ovog grada i protiv ove zemlje, isto onako kao Jeremija. Znači, ovaj Urija
njegova poruka isto bila od Boga. Kao pokajte se, će Bog da vas uništi. Jel, čeka vas ono, Bog vas čeka da se pokajete, ako ne, kraj. Neki Urija. I onda, kad ga čuje Joakim, to je ovaj kralj koji sada vlada, pošto smo u tom nekom vremenskom periodu, i sve vojvode. Vojvode to su vođe koje su vojskovođe, jel? I kaže, kad su čuli njega i sve knezovi su isti oni koji smo govorili malo pre, koji su udarili Jeremi i koji su rekli Jeremi će da bude živ. Znači, ista grupa ljudi. Govorimo o istom vremenskom periodu. Malo pre, knezovi su bili za Jeremiju, ovaj Urija govori isto kao Jeremija i kad su čuli ovi njegovu poruku, reči njegove, traži ga car da ga ubije. Joakim, jel? I Urija, čuvši, poboja se i pobeže i dođe u Egipat. Znači, pobjegao je da zaštiti svoj život. Otišao je. Kao, hoće da me ubiju. A car Joakim posla neke u Egipat, Elnatana, sina Ahoborova, i druge s njim, i oni izvedoše Uriju iz Egipta, dovedoše ga k caru Joakimu i ubiše ga mačem i baci telo njega u groblje prostoga naroda. Znači, ubio ga je i bacio ga kao, znači, nije ga ni se hranio, nego tamo je u masovnoj grobnici negde bače napolje. Kao, šta? Šta se tu desilo? Šta se tu desilo? Jeremija govori negativnu poruku, kaže, ubite me, ne zanima me. Urija govori negativnu poruku, hoće da ga ubiju, on kaže, nemojte ubiti, i pobegne. Uhvatite ga, ubiju ga. Jeremiju puste. Kranješaš, kao, šta se tu dešava? Ista poruka, ista Božja reč, dve drugačije osobe, dva drugačije stava. Jel'a? Ja kad sam čitao ranično, koji dobar stih za stih iz Novog Zaveta u Mataju, ako hoćeš kući pogled, 10. glava, 39. stih. Kaže Isus, onaj koji hoće da očuva svoj život, izgubit će ga, onaj koji preda svoj život, dobit će ga. To je jako dobar primjer. Jer ja imam ranično, nemam što da izgubim svako. Dao sam svoj život Bogu, njegov sam sluga, i ovo je njegov sluga, ali u tome. Hteo je da Božu reč, ali mi bude dobro. Izgubio život. Je nevjerovatno. Tako da možda negdje u tom vremenskom pobegao je postao pali prorok. Bog zna srce, ne znam. Ali realno razmišljam, pre ovog stiha koji ste citirali iz Mateja, Isus kaže, jel da uzmeš tvoj krst i da slediš. Znači, uzmi sledi ga. Znači, budi spreman. Ne budi spreman, ne možemo biti spremni mi. Znaš, kao disciplina se spremna na teškoće, zaboravi. Neće teškoće, hoće da bude dobro. Ali se pripremi na to da bit će na ovom svetu takve stvari, da idu pored, hoće te ubiju. Ali odluči se da se ne ide nazad, ne ide nazad, ide napred. Ne zanima me. Uglavnom, 24. Ali Rukikama, sina Safanova, bi uz Jeremiju, te ga ne predaše u ruke narodu da ga pogube. Znači, ovdje vidimo da kulina zaštiti Jeremiju Hikama. Kasnije se spominje njegov sin. Uglavnom, ovaj čovjek je bio jedan od funkcionera Jozije. To je prepuno promjena režima. Bio dobar kralj koji je našao zakon i čitao je. Jeremija je počeo da prorokuje za vreme tog kralja, pre 20 godina. Uglavnom, Ahikam je onda bio funkcionar dobro kralja Jozije, jer onda su prijatelji, tako je tamo je negde na nekim kancelarijama i slučajno se desilo neko kroz njega Bog zaštitio Jeremiju, sada, u vremenskom periodu. Inače, Jeremija će da preživi sve što mi se dešavalo, biće sve, sva će da bude, vićeš skoro, ali kada predaš ime Ahikam, jako zanimljivo, govori brat koji uzvisuje, to je njegovo ime kada prevedeš, jako zanimljivo ime. Brat koji podiže, znaš. Kad daš život Isusu, živiš za njega, naš Bog ima kad dođe da čuvam živim za mene sve. Ali ako se predam Bog gde neku osobu za tebe, znaš, osobu koja će da u životu, čak ne to
svom životu. Znaš, on možda uzvisi koji će u tvom životu. Koja je dobra glava za ohrabrenje da se ne bojiš? Znaš, se ne bojiš. Odlučio sam slijedim Isusa i ne vraćam se nazad. Mislim, ne želim da se vratim nazad. Sve mi govore da se vratim, ali neću. Znaš, Bog ima još neverovatne stvari koje hoće da uradi kroz tebe. Hoće tebe da koristi, znaš, u ovom svetu. Tebe i mene. Znaš, idi i živi za njega. Izgubiš svoj život, dobio si ga. Mi suviše ozbiljno shvatamo život. Suviše ozbiljno. Mislim da nije realno. To je, mislim, Hollywood ima dosta upliva ili filmske industrije, razumiješ, što kao... Možda bolje da ga shvatiš kao Rambo filmu. Rambo je pobio njih milion. Kao nema vrednost, razumiješ? Ima vrednost pred Bogom, znaš, ti imaš vrednost pred Bogom, neverovatno. Voli te, znaš, ali On ti dao život i živi za njega, znaš, ono. Ajde se molimo do kraja. Bože, razumijem ovu poruku i stvarno, možda da živimo za tebe, daj da smo oni koji smo dali život za tebe. Dali smo tebi sve. I Bože, hvala ti što realno, kad dajemo tebi sve, ti daješ nama sve. Uopšte nismo izgubili ništa, nego smo dobili sve. I Bože, hvala ti na tome. Molim te da razumemo to, molim te da živimo u tome. I Bože, ti pomozi da budemo ljudi koji slušamo ujutru, koji slušamo tvoju reč. Hvala ti što hoćeš da nam govoriš. Hvala ti što hoćeš ova srca da koristiš u ovom gradu, u životu mnogih. Možda da budemo oni koji su kao Jeremija, koji prepoznaju situacije, prepoznaju Bože da je to ono što hoćeš od nas i da smo tamo i da stojimo tvojom snagom. Bože, hvala ti na bogatstvo tvoje reči. Hvala ti tvoje ime. Amen.